Je li ovaj, ođe? Je li ovaj Renault? Je li ovo Renault onaj što su to? Pobjegam. Evo ga. Pamti samo registraciju. AP773. Dobri tane. Doj, čekaj, nekako. 2 sata već ih pratim. Jel, 2 sata? Luka, mi imamo ovako. Ulaze, izlaze, vrtakovima, spise, non stop, cirkulišu 2 sata. Već prilazi, ulaze svako.